Porodična tragedija dogodila se u selu Sepci kod Rače juče, kada je 71-godišnji Dobrica Milojević pronađen ubijen udarcima zadobijenim letvom, a za ovo delo sumnjiči se njegova 60-godišnja supruga Ljiljana. Ona se nalazi u pritvoru od 48 sati i bit će saslušana u Višem javnom tužilaštvu u Kragujevcu. Kako se saznaje od meštana sela, njih dvoje su bili teško bolesni, živjeli su u bedi i nemaštini, kao i da je ubijeni Dobrica Milojević ranije zlostavljao ženu. Ja sam čuvala ovce kada je tu prošla, išla je gore u komšiluk. Rekla mi je, umro mi je Dobrica. Ja pitam kad? Ona mi nešto reče, nisam ni zapamtila, kaže jedna od meštanki. Kako je saopšteno iz policije, Dobrica je pronađen mrtav sa teškim povredama nanetim letvom. Par je živo u trošnjoj kući, a komšije pričaju da je nemaština i nedostatak novca i razlog za ubistvo. Rade Milić, meštanin sela Sepci, dodaje da nisu mogli da budu bedniji. Niko ne može da pretpostavi, nema je šaka jada. Šta se sve izdešavalo, to samo ona zna, otkriva komšija i dodaje da je Ljiljana pomagala od kuće do kuće kako bi dobila neki dinar za hranu.